iz djetinjstva. Baš od malena se družimo. Iz pelena. I onda kad sam krenuo se ovo slabo, smo se viđali. Da, ne sam se zaljubila u tebe. Stvarno? Da. Koliko? Pa dovoljno. Dovoljno za i dovoljno? Dovoljno. Pa to se meni Boga mi zaljubila sam se, evo da što te gledam. Da, ja pričao bih da te poljubim, ali ne odgovara mi ta reč dovoljno. Ona si rekla kao puno. Neću da te lažem. Ajde, dobro, iskreno. Da. Ali nekako tako kad te pogleda, meni se neki leptirići. Stvarno? Da. I kad mi pričaš nekako, volim da te slušam. Ćemo ih pojesti? Leptirići? Mhm. Hoću da se okupam, ali mi, brate, hladno da se skinem. Pa nemoj još. Nemo kad? Pa za jedno 10 minuta. Dobro. Ugrijeti se više. A, kad će mi produkcija doneti lek? Reporterka, ja sam sad video vam. Znaš ovamo gdje je šiša bar? Uh-huh. Znaš, ima se ona spasilička oprema. Uh-huh. Oblači ono zronjenje, stavlja bocu. Vjerojatno će sad ovdje da izroni. Jej! Mi je spao otok. Pa te boli zub? Pa boli mi. Ali ne kao danas što me bolilo. Ali me pa boli. Dobro, negdje donesu diklofen i brufen i antibiotik. Ti ne znaš da ti... Moraš naučiti kad odeš kod zubara da pričaš, kad odeš kod doktora da pričaš, da ga pitaš, ne da googlaš. I kad dođe reporter, kada tražiš i da imaš i lek i za svaki slučaj, da imaš, ja imam za svaki slučaj i olint, i sirup, i lek za stomak, i lek za želudac. Ali si mi sve sabila. Sve si popila u 3 dana. Pa da, pa moraš imati. Mislim, ja nekog volim što glava. Ja se osjećam nekad kao da sam mi tata. Ko ti je tata? Ko ti je tata? Od danas do sutra. U, kakav trening smo odradili.